U nedelji kada film Toma obara sve rekorde, moramo da krenemo od početka iste. Po dolasku iz Kanade, supruga Tome Zdravkovića, Gordana, doputovala je kako bi prisustvovala pomenu povodom 30 godina od kada nas je napustio ovaj veliki bohem. Pored toga što je gostujući upravo u prvom redu, glumica Sanja Marković, koja je tumači lik Goce, izjavila kako ima potrebu da upozna Gocu i da je zagrli. Da li se Goca javila? Jo, nije. Ja Gocu jedva čekam da vidim i ona uskoro dolazi i nadam se da će videti 30. U Leskovcu, da. I mislim, samo želim da je zagrlim. To je to, bukvalno. Mislim da ona pogleda, naravno, film, da sve, da kaže šta misli, šta osjeća možda, da li joj se sviđa, ne sviđa, kako god, ali ništa, to samo želim da Gocu zagrlim, jer sam je baš zavolala. Ekipa naše emisije prisustvovala je snimanju Uranka, gde je ekskluzivno kod Jovane Joksimović gostovala Tomina Udovica. Ovo srđe bilo strašno, varno. Pre nego što ih je publika videla u programu, naše kamere zabeležile su ovaj emotivan susret. Evo je Goca, Mađa. September 30. obeležen je 30-godišnji pomen pevaču koji nam je toliko hitova ostavio u amanet, a mnogi kažu, pre svega dušu. Nakon što je Goca izjavila da je ostala impresionirana maestralnom glumom Milana Marića, koji je doneo lik Tome, usledio je najemotivniji susret. Kakvi su prvi utisci nakon što ste upoznali Milana? Pa evo, vidite i sami, ne treba da vam kažem ništa. Šta ste mu rekli na vaš utisak nakon, evo, prvi utisak koji ste mu rekli, kako je dočarao ulogu? Čuli smo šta ste rekli kod nas na televiziji, a šta ste sada njemu rekli? Pa ništa. Pitao me kako se osjećam, ja kažem, onako kako je on to odradio, tako je bilo. Neko ko decenijama unazad neguje sve što se tiče lika i dela Tome Zdravkovića, ali i osoba koja je inicirala snimanje ovog filma, jeste menadžer Bane Obradović, koji ne krije zadovoljstvo postignutim rezultatima, ali i reakcijama publike. Već 10 godina verujem u ime Tome Zdravković, a u ovaj projekat sam izuzetno verovao, zato sam i malo duže nagovarao Željka da i ekipu da naprave to. Nije oni da nisu hteli, nego jednostavno sve ono, sve u dnevne obaveze i tako dalje. Međutim, kada smo jednostavno odlučili da se napravi, ja sam znao da će to biti 100% uspeh, pogotovo takva ekipa kao što su Željko Bjela i svi ostali. Pored glumaca, reditelja, producenta, porodice i prijatelja, deo filma na veoma važan način jeste i Aco Pejović, koji je na najbolji način uspeo da dočara Tomin vokal i emociju po kojoj je bio prepoznatljiv. Muzička zvezda ne krije zadovoljstvo učinjenim poslom. Poruke dobijam od prijatelja, kolega, svih mogućih i što na mrežama, što ja, lične poruke koje pohvala. Tako da sam jako zadovoljan, srećan i što sam uopšte deo ove ekipe. Kaži mi, da li će se sada ponoć izvoditi tvojim koncertima? Te u trendingu je već danima i danima. I mislim da je glavni utisak kada kažemo o filmu ta muzika, posebno pesma Ponoć. Pa ja se nadam, ja sad spremam spot svoj za pesmu. Naravno sa delovima nekim filma. Tako da to bi trebalo ovih dana da se završi, se uradi taj spot gde ćemo se Suza i ja pojaviti. I onda ćemo da vidimo. Nakon što smo odali pomen legendarnom pevaču, krenuli smo put Leskovca, jer je Leskovac grad koji nas vezuje upravo za Tom. Po dolasku ekipu filma dočekao je prvi čovek tog grada, u čijoj su pratnji obišli spomenik podignut pevaču, a potom i prisustvovali prijemu u gradskoj kući. Iz prvog reda sva dešavanja pratila je Tomina ćerka iz prvog braka, Žaklina Zdravković. Tomina ćerka pre našeg razgovora nije stigla da pogleda film, ali otkriva kakav je Toma bio kao otac. Nismo imali, nažalost, dovoljno vremena da budemo zajedno, ali smo iskoristili onih godinu dana, kad sam bila kod njega između 17. i 18. godina. Punila sam 18 godina.
kad sam bila s njim. I bio je jako, bio je divan tata. Zbog toga što nismo imali prije vrijeme, on je pokušavao da nadoknadi to vrijeme u kratko vrijeme. Ja sam bila razmažena. I danas kada čujete neku Tominu pesmu, koja je zapravo ta omiljena pesma? Verujem da... Kiša je padala... Sve. Sve. Ne pevajte pesme njene. Iz gradske kuće krenuli smo put hale sportova u kojoj se s nestrpljenjem čekalo premijerno prikazivanje za leskovačku publiku. Dok su se u hali slušali Tomini hitovi, njegova supruga nije krila emocije u njegovom Leskovcu. Je li ovo emocija zbog pesama? Kako je sada kada čujete sve ove pesme? Pa ne znam, to ne može se opiše rečima. Leskovac je bio spreman da vidi samo mali deo priče o Tomi Zdravkoviću na filmskom platnu. A dok je publika uživala u filmu, mi smo utiske o celom danu čuli upravo od reditelja Dragana Bilogrlića i producenta i kompozitora Željka Joksimovića. Sve je to toliko oživelo, ta priča o Tomi je toliko aktuelna da smo mu se i danas obraćali kao da je sa nama, kao da je živ. I mislim da je to jedna lepa stvar da baš na današnji dan mi obeležavamo njegov pomen. Zahvaljujemo mu se i odlazimo u Leskovac, njegov grad. Pa sve ovo što se dešava oko Tome jako, jako kratko. Toliko je sve nekako divno i emotivno i lepo i puno ljubavi da ja nekako sam već počeo da se plašim. Ne znam šta kažem, osim da ja sve nešto ovih dana samo da ne ureknem. U kojoj god da ste kategoriji kada govorimo o utiscima nakon ogledanog filma, članovi ekipe dobijaju brojne komentare. Ipak svi su čekali da čuju šta kaže Goca, supruga koja je više od 18 godina provela zajedno sa njim i kako mnogi kažu upoznala Tomu na najbolji mogući način. Ako je iko poznavao Tomu, to je Goca i nažalost moj drugi sagovornik koji mi je mnogo pomogao, a koji nije doživeo da vidi film, a to je Novica. Mene lično su interesovali samo njihovo mišljenje. Nekako smo svi strahovali od Goce. Da li smo nešto možda preterali, da li smo nešto promenili u tim nekim našim umetničkim slobodama, pre svega Bijela i naravno ja kao producent i kao autor. I ona je jednu rečenicu rekla kada je došla na K1 televiziju, na vašu televiziju. Rekla je, jako emotivno to sve podnela i izgovorila je, plašila sam se da će biti ovako. Ponoć je, postao sam. Pesma Ponoć iz filma postala je za kratko vreme najtraženija na platformi YouTube, dok se već svira u brojnim izvedbama po snimcima i reakcijama koje dobijamo. Željko otkriva i koliko je Predrag Živković Tozovac bio važan za nastanak te pesme. Srce mi noćas tugom. Da, ja sam imao refren i Toza rekao, a imaš udicu, dobro je. jer to je baš onako zarazan je refren i čak sam prvi put u životu napisao i tekst za taj refren. Eto, malo uz pomoć prijatelja i to je ispalo jako simpatično i jako mi je drago. I to je za mene jako, mislim, novo iskustvo. E sad, s druge strane, Toza je dao taj šmek takođe svojim autorskim umećem i svojim savetima, jer on je konstantno govorio, ja sam samo pomogao, ja kažem, Tozo, nismo to zajedno i tako dalje. I još jednom mu zaista veliko hvala i to publika je umela da prepozna. I ono što si rekao u treninzima, da smo na jako visokom, da smo na jako visokoj kvoti. Ja, danima već. Ja sam u principu čovek koji volim društvene mreže i YouTube i nekako sam u tom smislu vrlo opismenjen i znam i da pratim. Međutim, ono što je zaista impozantno je da smo i Bijela i ja, kada smo počinjali da pravimo film, govorili da, eto, radimo film o Tomi. Toma je umro pre 30 godina. Da li ćemo moći da dosegnemo do, da kažem, mlađih generacija, ali uopšte nam to nije bio imperativ kada smo radili i zapravo se desilo upravo to. Da kada ne razmišljaš o nečemu,
i ne praviš nešto namenski za nešto, da zapravo rezultat svakako ne izostane. Nagrađeni glumac za ulogu Tome dobio je najmerodavniju potvrdu od supruge proslavljenog pevača. O susretu Milana Marića i Gordane Zdravković pisali su apsolutno svi mediji. Prve utiske Milan Marić otkriva za Prvi red. Nekako divno mi je sve to što je ona rekla u filmu i eto, divno mi je da njoj negde to posle 30 godina je na jedan lep način oživelo tog čoveka koji je za njen život možda i najbitniji. Ja sam samo znao da to mora da bude iskreno i da ovaj film ne može da se snimi ukoliko mene Toma ne zaboli pod navodnicima. Ukoliko ja prođem neočešen kroz snimanje ovog filma, onda nešto nije u redu. A da sve ovo nije samo jedna priča sa lica mesta, najbolji pokazatelj jesu i apsolutno oboreni rekordi posećenosti jednog filma u rekordnih 16 dana distribucije, kako u Srbiji, tako i u regionu. Dok se očekuje velika premijera u Zagrebu i Skoplju, ključni ljudi projekta otkrivaju svoje impresije neverovatnim brojkama. Meni ovo deluje onako kao neka kolektivna katarza ili terapija koja se dešava u ova grozna vremena koje živimo. I eto, to je to, ali još uvijek je rano, još uvijek je rano, ja sam suzdržan, treba da protekne neko vreme, da mi zaista vidimo šta smo napravili. Ovo što se dešava je zaista fascinantno, ali još uvijek je rano. Postoje teorije razne i pitaju, ja vama čitam te neke komentare, zašto ljudi plaču na filmu. Pitaju onda, zašto ste vi plakali na filmu? Za čim mi plačemo u filmu? Ljudi još uvijek nisu se fokusirali na šta plaču. Mi u stvari plačemo za nečim što je konstantno oko nas i sve vreme oko nas, a to je duša. Mi smo ovim velikim otuđenjima, brzinom života, kratkom pažnjom, shvatili da nas okružuje duša na koju smo potpuno zaboravili. Ekipa K1 televizije imala je veliko zadovoljstvo da prati put filma Toma od samog početka. Samim tim, sastavni deo naših priča sa svih premijera širom regiona bili su i razgovori sa glumačkom i autorskom ekipom. Tako je bilo i u Leskovcu. Iako smo neke želeli ovog puta da poštedimo i damo im prostora da se odmore nakon gromoglasnog aplauza, čini se da odmor nije mogao da prođe bez K1 mikrofona. Jeste, da. Ne mogu da verujem da bez mene ovo prolazi, ovo je verovatno. Ide teško, moram ti reći. Teška pitanja. Pa, znaš kako? Da. Ide teško. On dobra pitanja postavlja, samo onako... Ne. Šta fali mojim pitanjem? Fantastično su, samo ono, svaka čast. Ali mora čovjek i da misliš da mu odgovara. Hvala, doktor. Ne može tek tako da odgovara. Aplauz za dušu, aplauz za ljubav, film i muziku. Kao i svakog puta, aplauz je trajao dugo. Za naredni grad, za Tom. Hvala vam, hvala Leskovcu.